čestitao bih ekipi Zvezde na zasluženoj pobedi. Od 2-0 za nas su apsolutno vratili i dobili ovu utakmicu. Drago mi je ako su svi uživali u svemu ovome, jer opet i sve ovo radimo zbog publike i zbog odbojke uopšte. Isto bih čestitao mojim igračima na velikoj borbi. Marko Popović je u neku ruku uspeo da nadomesti neigranje Mrdaka, u stvari veće angažovanje svih ostalih igrača su uspeli na neki način da popune tu njegovo neigranje. Mislim da su imali malo više grešaka u servisu i napadu, verovatno iz neke prevelike želje, iz prevelike želje za pobedom, što je razumljivo u ovom momentu. 2-0 je za Zvezdu. Gledamo to kao da je 2-0 u setovima, idemo na Banjicu, tamo sljedeća utakmica, nova šansa za nas, eventualna pobjeda bi nas vratila opet u neku borbu za titulu. Jesmo, pa jednostavno, jako smo 2,5 seta držali koncentraciju na jako visokom nivou, momci su davali 110% svojih mogućnosti i jednostavno je došlo malo do nekog opuštanja, odnosno do zamora, samim tim pada koncentracije, verovatno. Ali opet smo uspeli da se u nekim setovima koji su napred bili izgubljeni, da stignemo, dođemo u egal igru, ali opet Zvezda je bila možda spretnija, uspešnija, možda srećnija, svakim časom pobjed. Idemo dalje. Jesmo, to je pre svega zahvaljujući velikom angažovanju Jokanovića na servisu, koji je velikim rizikom uspeo da poremeti napade Zvezde. U tom momentima naš dobar blok. Interesantno, u utakmicu imali 19 blokova, što se nama kao ekipi retko kad dešava. Uvijek imamo manje blokova i manje grešaka, sad su imali više blokova i više grešaka. Idemo dalje, stvarno nemamo za čime da žalimo, znam da zvuči malo čudno, ali dali smo sve od sebe, to je rezultiralo porazom, idemo dalje.